Ja pitaću tebe isto kao i Maku i Miljanu. Gdje se istopi ona razlika na kraju? Imali smo sigurno uverljivu... Istopi se besna sam, evo to sam im sad i u stočionici rekla. Istopila se tamo. Sve smo znali da nam to igraju. Pripremili smo za 4-2. Pričali smo šta treba da se uradi. E onda došlo je do opuštanja, kad smo se mi odlepili na sve razlike, onda je svaka pokušala nešto da odradi. Uzela sam i time out i dalje nastavljam. Rekla sam im u stočionici, ovakve utakmice se gube, a ne smemo da ih gubimo. Moramo da razmišljamo i ono što smo se dogovorili moramo da radimo. Još jedna stvar, psihološka je veoma značajno, ovakve utakmice protiv ovakvih timova dobiti uslovno rečeno lagano, bila je teška utakmica, ali ubedljivo. E to smo propustili, to je taj psihološki moment koji jako značajan za dalje. Naravno, čak šta više, plašila sam se da tu kad bude god dva razlike da mi tu psihički ne padnemo jer znamo koliko nam znači ova utakmica i znamo da je bilo moranje da se dobije. Mi smo napravili solidnu razliku i onda smo dozvolili da se one razmaknu, prolazile su im neke stvari koje čitave utakmice nisu prolazile. Da. Samo našim padom koncentracije i zato što smo se mi zadovoljili nekom razliku i dobili smo utakmicu u 47. 8. minutu. Ne može tako da se radi, kažem, besna sam i u slučionici sam im to rekao. Ali eto, svi ćemo da izvučemo pojku iz ove utakmice, bitno je da su dva boda tu. Ja sam vam i rekla da sad nalaze neke ekipe gde moramo da uzimamo bodove, vikend je pauza, sledeće utakmice je Prokuplje, moramo da se spremamo, nama fale ta neka dva boda sa strane.